Dobrodošli u Dečije carstvo na radioteleviziji Stara Pazova. Gledate Klackalicu. U današnjoj emisiji o sportu govore učenici 3. 2. razreda osnovne škole Simeona Ranicki u Staroj Pazovi. Da li voliš sport? Da. Zašto je važno da se bavimo sportom? Pa da se naučim. Koji je tvoj omiljeni sport? Košarka. Zašto voliš košarku? Tako što se tu razvija mišići i sve. Da li nešto treniraš? Ne. A da li bi voleo nešto da treniraš? Da. Koji ti je zanimljiv sport? Košarka. Šta misliš, da li je naporno na treninzima? Ne. A na utakmicama? Onako. Koji su bazični sportovi? Atletika, gimnastika i plivanje. Od ta tri sporta, koji ti se najviše sviđa? Atletika. Zašto ti je lepa atletika? Pa zato što tu možemo da budemo mnogo brži. Razvijamo mišiće, nogu i... A vi u školi ćete imati od proleća i atletsku stazu? Da. Da li se raduješ atletskoj stazi? Da. Voliš da trčiš? Volim. Da li si naučio da trčiš pravilno? Jesam. Zašto je važno da se bavimo sportom? Zato što razvijamo mišiće i on nam pomaže da budemo dobri u tom sportu. Da li se ti baviš nekim sportom? Da. Šta treniraš? Košarku. Gde treniraš košarku? U ovoj sali, u našoj školi. Koliko već dugo godina? Godinu i po možda. I šta si naučio do sada? Pa razne stvari. Naučili smo promene iz ruku, promene kroz noge i tako. Koji su pojedinačni sportovi? Pojedinačni sportovi su tenis, plivanje i klizanje. Zašto voliš tenis? Pošto imamo Novaka Đokovića, on je prvi i zabavan mi je. Novak ti je uzor?
Da. Da li si nekada igrao tenis? Ne. Da li bi voleo možda da treniraš tenis? Da. Šta misliš, da li je naporno igrati tenis? Da. Šta je potrebno da bi se čovek bavio sportom, bilo kojim? Da se ima dobru ishranu, da zna pravilno da trči, dobro da vidi, da može pravilno da hoda. Zašto je bitna pravilna ishrana? Da ako neko jede svaki dan meso, ugojit će se i neće moći da trči. Koji su ekipni sportovi? Ekipni sportovi su odbojka, fudbal, košarka. Koji se tebi od tih sportova najviše sviđa? Odbojka. Zašto voliš odbojku? Zato što tamo se razvijamo, možemo da naučimo svašta novo i tako. Da li možeš da nam ispričaš kako izgleda jedan odbojkaški trening? Pa kad dođemo na trening, prvo se zagrevamo, pa onda stanemo u ekipe, pa igramo preko mreže i onda se spremamo za utakmicu. Šta je najteže u odbojci? Pa meni je utakmica najteža. Zašto? Pa zato što kada igramo nekad se zbunimo, pa onda pogrešimo i onda izgubimo. Koji je tvoj omiljeni pojedinačni sport? Judo. Treniraš judo? Da. Kako izgleda na treninzima? Pa prvo se zagrevamo, pa posle učimo neke nove tehnike, pa se borimo. I tako onda svaki mesec idemo, svaki drugi mesec ili svaki mesec idemo na neko takmičenje. Kako izgleda takmičenje? Pa tamo stojimo i onda kad sudija kaže hađime, mi se borimo i ko prvi nekog baci dole, taj pobedio. Da li je teško trenirati judo? Da. A što je potrebno da bi bili dobri u judo? Pa potrebno je, moramo da znamo dobro tehnike. Kako se uče tehnike? Pa trener nam, mi stanemo sa strane i trener nam pokazuje i onda mi probamo, ako ne znamo, onda nam još jednom objasni i tako. Da li može judo da se koristi u samoodbrani? Da. A na terenu? Može. Da li voliš da pobeđuješ? Da. Koliko si puta do sada pobedio? Pobedio sam kad sam išao na takmičenje dosta puta, ali nisam dobio medalju. Pošto mora se bar 5-6 puta pobediti, ne. Da se svidi svakom oči.
Ti obožavaš košarku? Da. Kakav je košarka sport? Pa, to je odličan sport. Treniraš 2 meseca i možeš da porasteš. Znači, bitno je da dobro treniramo, da budemo na treninzima uporni, da slušamo trenera i da savladamo sve ono što je potrebno kada je košarka u pitanju. Da. A što to mora da se savlada u košarci? Pa da naučimo da bacamo u koš, da naučimo da ribamo loptu, da dobro zračimo. Da li je teško driblati? Ne. Kako ti ide levi i desni ulaz? Onako. Koji ti ide bolje? Levi. Zašto baš levi? Zato sam levak. Na kom mestu u ekipi igraš? Na kojoj poziciji? Na odbranu. Da li je teže igrati u odbrani ili u napadu? U napadu. Zašto misliš da je teže u napadu? Zato što tu teško uzimaš loptu. Koji je po tebi najlepši sport? Tenis. Zašto je tenis najlepši? Zato što se na tenisu, kad igramo trening, možeš i da se razviješ. Da li može tenis da se igra na različitim podlogama? Da. Koje podloge postoje? Može na ravnom i na šljakci. Šta misliš, šta je teže? Ja mislim da je šljaka. Zašto? Pa tamo je ipak i klizavo i možeš da padneš. Šta je potrebno od opreme da ima jedan teniser? Šorc, patike, reket i kačket. Da li znaš možda neku marku reketa koja je najbolja? Ne. A koji ti je teniser omiljan? Đoković. Zašto Đoković? Pa on ipak pobeđuje, on je naš igrač. Šta misliš, da li je Đoković lako došao do toga da postane prvi u svetu u tenisu? Ne. Šta je potrebno da bi postali dobar sportista? Moraš puno da jedeš, da budeš zdrav i... Moraš da treniraš. I da treniraš. Ti voliš badminton? Da. Kako se igra badminton? Pa ima dva reketa i jedna pernata loptica. I onda udaramo tu lopticu sa igračem. To nije pojedinačni sport, pošto ti je uvek potrebno neko da bude sa tobom u paru. Da. Sa kim najčešće igraš badminton? Sa mamom i tetkom i sestrom. Ko obično pobeđuje? Pa sestra, ponekad i ja. Kako treniraš? Pa znam preko leta, onda igram u dvorištu, zamolim mamu ili kad mi dođe sestra, onda zajedno treniramo malo, pa onda se tako treniramo i to je to. Da li su potrebni neki određeni vremenski uslovi da bi badminton bio uspešan? Pa da, meni je trebalo 2 nedelje da naučim pravilno da bacam lopticu i da. Da li nekada igraš badminton i sa svojim drugarima? Pa ponekad. Da li bi voljela da se baviš nekim sportom aktivno, da treniraš? Pa voljela bi odbojkom. Koliko ima igrača u košarkaškoj ekipi? 5. Na kojim se oni pozicijama nalaze? Pa centar, playmaker, back, napad, odmana, krilo, krilni centar. A na kojoj ti poziciji igraš? Pa back, playmaker, tako. Šta radi playmaker? Pa prenosi loptu. Kako on to prenosi loptu? Pa primjer, ako primimo koš, izvede jedan igrač i taj prenosi loptu na drugi koš. Znači, treba da prevedeš loptu preko centra i da dobro gledaš gde su tvoji saigrači. Da. A šta je potrebno da saigračima dodaš loptu? Da. Kako uspevaš da organizuješ igru? Je li to teško? Pa, onako. Šta ti je najteže na treningu? Pa, tehnika. A šta je najlakše? Pa, ono, zagrevanje na početku. Kako je na utakmicama? Pa, dobro. Već ste igrali onu mini ligu. Da. Kako ste prošli? Prošle godine, bili smo prvi. Kako si se osjećao kada ste pobedili? Pa, ekstra. Koji sport najviše voliš? Košarku. Zašto voliš košarku? Pa zato što možeš da budeš visok. Šta je potrebno da radiš na treningu? Pa da vežbam dvokorak, da se dodajemo, da naučimo...
da bacimo loptu u koš. A šta je cilj košarke? Cilj košarke je da je pobednik je ona ekipa koja ima više koševa. Da li mora u košarci da se poštuje fair play? Da. Šta je to fair play? Kako bi ti nam objasnila? Pa fair play je da se ne rugaš sa igraču, da ga ne kritikuješ, da ignorišeš navijače, da ti kažu da igraš malo grublje i tako dalje. Kako vam trener daje savete? Pa lepe nam daje savete, da ne budemo sebični, da se što više dodajemo, da čuvamo protivnika i znam još više o košarci. Da li se baviš nekim sportom? Da. Kojim? Plesom. Šta vi radite na vašim treninzima? Prvo se zagrevamo, pa onda počnemo da učimo nove korake. Da li je teško učiti nove korake? Ne. Koji ti je najteži korak? Pa, nijedan. Da li si negde već nastupala? Ne. A želela bi? Da. Koliko dugo već treniraš ples? Četiri meseca. Da li je zanimljivo na treninzima? Da. Šta ti je najzanimljivije? Pa kad učimo nove korake. A kako vam objašnjava trener? Pa ona nam pokazuje polako, pa onda mi naučimo. Da li je popularna košarka u vašem odeljenju? Jest. Zašto? Zato što puno, mislim, ne baš toliko igramo, ali nam se sviđa. Treniraš košarku? Normalno. Koliko već dugo? Oko 3 godine. Ko je kapitan u vašoj ekipi? Jedan iz četvrto, jedan Vukašin Stojanović. Kako se postaje kapitan ekipe?
Tako što učiš na treningu, najdisciplinovaniji si i puno radiš. Kakav si ti na treninzima? Pa okej. A na utakmicama? E, tu je već, pa i na utakmicama sam. Da li si u prvoj postavi? Nisam. Ali ulaziš? Ulazim. Kako je na klupi, kada je utakmica, se vi nervirate nekako? Nerviramo se, normalno. I misliš, jao, da sam ja unutra, sad bi ja to, da sam u igri bolje odigrao? Pa jednom sam rešio proti Dunava, niko se nije potrudio, jedni sam ja probio. Koliko si najviše koševa postigao na utakmici? A na zvaničnim nisam baš toliko, ali na prijateljskom sam ihaha. Kako izgledaju vaše prijateljske utakmice? Sa kim obično igrate? Igramo sa devojčicama, igramo sa Indijom, sa starijima igramo i tako dalje, i tako dalje. Kako igrati sa devojčicama? Tu baš mora da se poštuje fair play. Mora. Da li je teško sa devojčicama? Nije, prosto. Da li voliš atletiku? Da. Najbrža si? Da, ja sam. Da li je teško trčati na kros? Pa jeste, kad zaobilazimo krug i jednostavno kad zaobilaziš igrača da ga ne potkačiš, da ne bi on pao. Koliko dugo se pripremaš za jedan kros? Pa ne pripremam se baš nešto, ali ujutru kad ustanem onda radim vežbe, tako. Da li možeš da nam kažeš koje su to vežbe najbitnije da se urade? Pa noge, ruke i glava. Potrebno je da se dobro zagrejemo. Da. Zašto je to potrebno? Pa da bi mogli brže da trčimo, da budemo spremni, pošto ne možemo bez zagrevanja, budeš mnogo bolje kad trčiš. Pored atletike, koji je tvoj omiljeni sport? Rukomet. Da li treniraš rukomet? Da. Gde treniraš? U Novoj Pazovi. Da li ti je naporan odlazak na treninge, moraš stalno da putuješ? Pa, ne, da, jeste. Koliko puta nedeljno imaš? Pa imamo 2-3 puta nedeljno. Kako izgleda jedan trening na rukometu? Pa prvo se zagrevamo, pa odredimo tehniku, dodavanje, onda šutiramo na gol i nekad igramo na 2 gola. Da li je to malo težak sport za ženu? Pa jeste. Zašto je težak? Zato što trebaš igrati grubu odbranu, treba napad organizovati, pošto ja igram levo krilo, treba iz ugla šutnuti, onda je baš teško. Ti treniraš kickboks? Da. Kakav je to sport? Grub. Zašto je grub? Pa zato što mora da se tučemo. Da li možeš da budeš i fizički jak da bi trenirao kickboks? Da. Kako se pripremaš za trening? Pa sa vežbama najviše. Koje su to najčešće vežbe? Pa špaga. Prvo špaga, pa glava i ruke i noge. Kako izgleda jedan meč kickboksera? Pa ne znam, nisam još bio. Koliko dugo treniraš? 2,5 godine. I šta radite obično na treninzi? Pa udaram u džak. Da li to zna da bude i bolno? Ne. Imaš rukavice ili? Da. Koja je oprema potrebna za jednog kickboksera? Pa trebaju patike, rukavice, voda i da se presvučamo posle treninga. Da li je i tu važno dobro se pripremiti? Da. Zašto je to bitno? Pa da bi mogli za trening, da se ne ukočimo, tako nešto. Da li ti se sviđa još neki sport? Ne. Samo kickboks? Da. Treniraš hip hop? Da. Da li možeš da nam objasni šta je to hip hop? Pa hip hop je... Pa igraš uz muziku, radiš vežbu uz muziku. Ali tu je potrebno dosta truda i rada. Da. Koliko puta nedeljno ti treniraš? Pa imamo subotom i nedeljom. Kako izgleda vaš trening? Pa stanemo svi kao u vrstu, u red i onda pustimo muziku i prvo vežbamo uz muziku, pa onda radimo pokret. Kakvi su koraci u hip-hopu? Pa laki. A potrebno je da se ipak sinhronizuju sa muzikom? Da. Da li ti je to ponekada teško? Pa jeste. Da li ste negde nastupali? Pa jesmo, ali ja nisam mogla da dođem. Da li voliš umetničko klizanje? Da. Kakav je to sport? Pa to je pojedinačni sport. Mi nemamo ovde uslova u Pazovi za taj sport, pa ne možete ni da trenirate, jedino da odete do Beograda ili Novog Sada. Da. Da li bi volela da naučiš da klizaš? Volela bi. Šta misliš, da li je teško klizati? Pa mislim da nije.
Koji ti je još sport zanimljiv? Pa zanimljiv mi je sport i plivanje i zanimljiv mi je sport odbojka. Plivanje je zdrav sport? Da. Zbog čega kažemo da je plivanje zdrav sport? Pa da bi zbog svih mišića, jer kad se pliva onda se svi mišići drmaju. Šta radite na fizičkom? Radimo sklekove, čučnjeve. Da li igrate između dve vatre? Da. Da li se nekada organizujete pa igrate košarku, odbojku? Pa nismo baš to dugo igrali, ali ponekad. Da li ti voliš sport? Da. Zašto je važno da se deca bave sportom? Da bi imali dobru ravnotežu, treba da se i hrane dobro da bi to isto imali. Bavimo se sportom da bi telo da bi rasli. I razvijali se. Da. Ti se baviš plesom? Da. Kakav je ples u pitanju? Pa, odličan je, super. Koji je tvoj omiljeni sport? Fudbal. Zašto ti je interesantan fudbal? Pa, zato što tamo šutiramo loptu. Da li si nekada bila na fudbalskoj utakmici? Ne. A da li si gledala nekada utakmicu? Da. Šta ti je bilo najzanimljivije? Pa, što uvek daju golove. Šta misliš, da li oni puno treniraju? Da. Zašto je potrebno da se mnogo trenira i radi? Pa da bi pobedili. Koliko igrača ima u fudbalskom timu? 6. Na kojim oni mestima igraju? Desni bek, levi bek, zadnji, desno krilo, levo krilo i špica. A golman? Pa golman 6-1 igramo. Šta ti najviše voliš na treningu? Pa kada igramo fudbal. Koliko si dugo već u fudbalu, koliko treniraš? 4 godine. Što si sve naučio za te 4 godine? Pa da rolam, da okret oko svoje ose, biciklica, mnogo toga. Da li je teško igrati fudbal? Pa ne. A da li je fudbal grup sport? Pa tako, malo da, malo ne. Koja su pravila u fudbalu koja moraju da se poštuju? Pa da igramo, da ne guramo svoje igrače, da kada ako izgubimo da, ili ako pobedimo da se ne rugamo ovima koji su izgubili. A ako se neko ponaša neprimereno, šta on dobije? Pa onda izađe, a u velikom fudbalu dobije ili žuti karton, a ako je 2, onda crveni. Šta znači crveni karton? Pa da ne može više na toj utakmici da igra. Koji je najlepši sport za žene, po tvom mišljenju? Odbojka. Zašto je odbojka zanimljiva za žene? Pa, zato što nas ima puno i nije grup sport. Nije grup sport i nema direktnog kontakta sa igračem. Da. Između tebe i protivničke ekipe je šta? Mreža. Šta je cilj u odbojci? Pa da pobedim. Da se prebaci lopta preko mreže? Da. Kako ti ide s meč? Dobro. A servis? Dobro. Šta je najteže na treningu? Pa kad igram u utakmicu. A šta je rekao trener da bi mogla da popraviš? Ništa. Da li je teško postati slavan fudbaler? Ne. Da li ćeš ti jednoga dana biti slavan? Da. Koliko dugo treniraš? Pa još, ne, nisam još ni jednu godinu. Ali se trudiš? Da. Šta si do sada naučio? Pa da loram i da šutiram i tako. Da li mora da se sluša trener na trenizima? Da. Zašto mora da se sluša? Pa zato da kad kaže... Kad nešto on kaže, vi morate to da uradite, ako ne uradite? Onda će nas kazniti. Koji je tvoj omiljeni sport? Fudbal. Treniraš koliko godina? 5 godina. Da li je teško trenirati fudbal? Pa nije teško. Šta si naučio na fudbalu? Pa naučio sam da radim razne finte, da
da ove šutiram na go, da slušamo trenera, uvek slušamo, da onda radimo nove ove igrice, nam postavi trener i to. Naučio si da daš gol? Da. Je li teško postići gol? Pa nije teško. Zavisi sve od situacije? Da, ako neko treba se prvo napraviti akciju, pa onda se treba dati gol. Da li imaš neki omiljeni gol koji si postigao? Pa, da. Na kojoj je to utakmici bila? Možeš da nam ispričaš? Pa, jednom protiv Indije kad smo igrali. Isto sa crte ispela, kad šutira penal, samo sa strane. I onda sam, ja sam šutirao, rekao trener da ja šutiram i ja sam dao gol pod prečku. I što su tvoji drugari rekli? Po ništa. Da li su bili zadovoljni? Da. Imaš dosta drugova na fudbalu? Da. Koji su ti najbolji drugari? Pa ima ih dosta. Kako se vi družite na treninzima? Pa družimo se tako kad, kad nam još ne počne trening, pa se mi onda pričamo nešto o treningu, onda se na treningu družimo, radimo zajedno u parovima i to. Da li odlazite i na pripreme? Da, na pripreme smo odlazili, bili smo išli. Gde ste bili na pripreme? I kako je bilo u Krupnju? Pa dobro je bilo, išli smo na žurke neke, kupovali smo sa trenerom što nam je bilo potrebno, onda smo sređivali sobe, pa ako dobije nagradu onda od trenera za najbolju sobu. Jednog dana voleo bi da budeš fudbaler kao ko? Pa kao Messi, na primjer. Zašto baš Messi? Pa Messi je najbolji fudbaler svijeta, pa tako. Bilo je to sve što smo pripremili u ovoj emisiji. Gledajte nas i naredne subote u isto vreme.